Bez cenzure. Poštovani gledaoci, srdačan pozdrav iz studija televizije KTV u Zrenjaninu. Pozdrave upućujemo naravno i našim brojnim gledaocima diljem Srbije i Bosne i Hercegovine. Na 45 televizija se reemituje ova emisija. Pozdrave upućujemo i onim gledaocima koji su navikli da nas prate preko sajta televizije KTV u Zrenjaninu. Ovo je emisija Bez cenzure u kojoj danas govorimo, a o čemu drugom nego o marednim parlamentarnim izborima u Srbiji. Izborna kampanja se zahuktava i svi su izgledi da će biti bespoštedna. Oni koji brane poziciju manje govore o rezultatima pređenog perioda. Definisali su u hodu svoja izborna polazišta koja se objašnjavaju potrebom za efikasnijim, bržim reformama i većim stepenom legitimiteta. O kakvim reformama i nivou njihovog sprovođenja za sada nema velikih objašnjenja. Oni koji napadaju podsjećaju na obećanja pred izbore u maju 2012. godine i kritikuju njihovo ostvarenja. U šarolikoj političkoj infrastrukturi sa niskim potencijalom i skromnim biračkim kapacitetom izdvaja se jedna stranka, zapravo jedna koalicija, uz još tri koje ne bi trebale da brinu o svom cenzusu. Ostale traže saveznike i koalicione partnere da bi nakon izbora bile parlamentarne. Nisu još otvorene sve karte. Izborni rulet se vrti, nema više prevelikih barijera za svakojake paktove. Dakle, ima primjera, ali malo ko se odlučuje da izađe na crtu bez saveznika. O izborima i očekivanjima u ovom izdanju Bez cenzure govore naši gosti. Sa moje desne strane, gospodin Aleksandar Martinović, član glavnog i izvršnog odbora Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobrodošli. Gospodin Miloš Aligrudić, potpredsjednik Demokratske stranke Srbije i narodni poslanik. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Sa moje leve strane, gospođa Dubravka Filipovska, potpredsjednik Nove Srbije i narodni poslanik u Skupštini Srbije. Da ne pogrešim kao jedna koleginica, da kažem narodna poslanica. Dobro, Miroslav Vasin je naš četvrti gost, član predsjedništva Demokratske stranke. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Vasin. Dobroveče. Dakle, da krenemo odmah. Izbori su, dakle, u jeku početne kampanje. I ja bih vas molio, gospodine Martinoviću, da pođemo od vas pre svega pitanjem o kakvim to reformama govori Srpska napredna stranka kao garancijama za budućnost, imajući u vidu da se krenulo u kampanju sa naglašavanjem reforme, to je glavni cilj u ovoj godini, a vaš koalicioni partner, Socijaldemokratska partija, ističe da jedino koalicija koju predvodi SNS ima i plan i viziju na koji način da Srbiju načini boljim mestom za život, da je približi Evropskoj uniji i reši ekonomske probleme. Da li je to sve to tako? Pred Srbijom su u narednom periodu veoma teški zadaci. Srpska napredna stranka je već sada na početku izborne kampanje vrlo jasno poručila građanima Srbije da nas očekuju sve obuhvatne društvene reforme, zato što smo mi dobili datum za početak pregovora sa Evropskom unijom i to obavezuje Republiku Srbiju, pre svega vladu Republike Srbije, da u naš društveni, politički i ekonomski život implementira sve one vrednosti i standarde koji će nam omogućiti da do 2020. godine, ako to bude bilo moguće, postanemo punopravan član Evropske unije. Što se tiče izbora i razloga za njihovo raspisivanje, Srpska napredna stranka je konstatovala da je postojeća vlada Republike Srbije učinila mnogo. Učinila mnogo više nego sve predstojeće, odnosno sve vlade od 2000. godine pa na ovamo. Rešili smo neke probleme sa kojima nijedna vlada do sada nije uspjela da izađe na kraj.
ali smatramo da to još uvek nije dovoljno, smatramo da građani Srbije još uvek teško žive, da je životni standard u Srbiji još uvek nizak i da ima još uvek mnogo prostora da se uradi da bi građani Srbije živeli bolje. I Srpska napredna stranka se i odlučila između ostalog da se ide na vanredne parlamentarne izbore zato što smo svesni da možemo i da moramo da uradimo mnogo više nego što smo uradili do sada, iako je i ova vlada, ponavljam to još jedan put, uradila mnoge stvari koje nijedna vlada pre nje nije uspela da uradi u uslovima koji su bili izuzetno teški. Ova vlada je pokazala hrabrost da povuče određene poteze za koje se na kraju ispostavilo da su apsolutno bili u interesu Republike Srbije, a ono što je posebno bitno, to pre svega mislim na rešavanje problema na Kosovu i Metohiji, da je politika vlade Republike Srbije dobila svoj legitimitet upravo kod srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i izbori koji su nedavno sprovedeni na teritoriji Kosova i Metohije upravo pokazuju da je ta politika imala poverenje srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Gospodine Aligrudiću, nekako na početku kampanje ili kad se proglasilo da će biti vanrednih parlamentarnih izbora, najčešće pitanje novinara, voditelja, emisija, pa i danas ono još uvijek provejava, jeste zna li se zašto izbori, za čega će se glasati, kakva je ideja ovih izbora i znaju li građani zašto izlaze na izbore, da li će se glasati za ili protiv. Naše iskustva iz pređašnjih perioda govore o tome da se neretko oglasalo protiv. Pa ja bih pošao do ovog kraja, sam početak vaše pitanje, ne bih mnogo komentarisao, znate, izbori su tu, raspisani su i prosto na nama je da ponudimo, na svima nama je ponudimo građanima ono što smatramo da je za sve nas najbolje. Ja bih iskreno voleo da na ovim izborima, kako god statistike do sad to govorile, da se građani ipak izjasne za, da kažu zašta su i da neki naši argumenti koji su izneti ubede građane da je jedna opcija bolja od druge. Zato smo mi kao jedna prilično distinktna stranka u odnosu na ovaj glavni kurs kojem država ide, gde većina političkih stranaka parlamentarnih, odnosno skoro sve parlamentarne političke stranke ga se strogo drže, to je put evropskih integracija. Mi smo dosta tako odvojeni od toga, mi smatramo da to nije otvorenost koja Srbiji treba prema svetu, da je to vrsta klanovskog zatvaranja u vrlo čudnom i teškom trenutku i po tu istu međunarodnu organizaciju Evropsku uniju i po Srbiju, da se tu radi o jednom strukturiranju niza faktičkih preduslovljavanja, da se neki od njih odnose, ključni od njih se odnose i na Kosovo i Metohiju i na integritet države. Kao takve, mislim da uspeha u tom smislu zapravo nije bilo, mada ja ne želim da se bavim procenom tuđih uspeha ili neuspeha u ovoj emisiji, to mi nije cilj, ali prosto hoću da kažem da smo daleko ispod onih vrednosti, standarda ili merila koje su potrebne i za očuvanje integriteta naše državne teritorije i za očuvanje ekonomske stabilnosti. Dakle, način da se krene napred jeste da se izbegne politika uslovljavanja, da se veštom državnom politikom pokuša Srbija otvoriti i prema Evropskoj uniji i prema drugim delovima sveta gde se može naći i tržište i investicije i gde se jednom drugačijom, slobodnijom ekonomskom politikom prvo može uštedeti novac za državni budžet, da se uzaludno ne rasipaju sredstva na sporazume koji su se izjelovili, kao što je sporazum o stabilizaciji i pridruživanju koji nas košta 1 milijardu evra do sada, da se pronađu alternativne rešenja u dijalogu i komunikaciji sa mnogim državama Evropske unije u bilateralnim odnosima, što da ne i bilateralno sa Briselom kao krunom jedne organizacije i da se s druge strane ne izgube preferencijali koje smo prema nekim drugim državama stekli kao što je Rusija i na taj način, a to je moguća politika, mi duboko verujemo da ona je vrlo realna, da je vrlo moguća i da je savremena. A da je ova druga politika, nažalost, vreme će i nekoliko godina ispred nas pokazati da je ona zapravo anahrona.
ova politika zaklinjanja u uključenje u evro, neko dodaje atlantske, jeli, integracije, i da mi zapravo u toj neutralnosti, u toj slobodi zapravo o kojoj mi govorimo, ona to znači, mi možemo naći svoj put dobre i vešte saradnje koje može da nam donese ekonomsku korist. Dakle, to je neka tema, i pošto mi do sada nismo imali na jedan adekvatan način, to je činjenica, ozbiljnu raspravu na tu temu i ukrštanje argumenata kako bi ljudi mogli da o tome razgovaraju. Znači, ja bi zaista time završavam, bez ulaženja detaljno u analizu dobrog i lošeg, šta je iza nas. Kako kad je reč o vladi koja je praktično izazvala ove izbore, tako i o nekoj prethodnoj vladi, i o nekoj našoj vladi, i tako dalje. Niko od nas nije došao sa belim papirom, svako od nas imao crteže na tom papiru kada je u jednom trenutku preuzimao odgovornost. Ti crteži su neki put bili divni, neki put ružni na tom papiru. Mi možemo jedni druge za to optuživati ili nagrađivati, ali je naša glavna ideja da porazgovaramo o tome šta je to što mi dalje moramo da uradimo za našu državu. Mi smo duboko uvereni da neutralnost, ne ulazak u savez i obavezivanje, ni prema istoku, ni prema zapadu, a jedna vešta igra može Srbiju dovesti u daleko povoljni ekonomski i politički položaj. Da, vidjet ćemo u kampanji i kasnije u rezultatima izbora koliko ste uspeli ubediti građane. Pa samo to će i biti neko merilo, je li tako? Mislim, na kraju vidjet ćemo dalje. U svakom slučaju doslednost postoji na tim glavnim strateškim, dakle, zadacima o kojima DSS govori, i gospođo Filipovska. Bez obzira što nećemo govoriti o razlozima zašto su izbori, ali utisak je da je možda nađen pogodan i pravi trenutak. Dosta je čudna ta politička mapa Srbije, pre svega kad je reč o organizacionoj konsolidaciji važnih, da kažem, političkih aktera. E sad, da li je onaj koji je proglasio izbore i odlučio o tome imao u vidu to da je trenutak da ojača sopstvenu poziciju i vlast i da odabere ono što je njemu potaman, uslovno rečeno, ne u lošoj konotaciji, da bi mogao efikasnije ostvarivati ono što najavljuje kroz reforme i ostale akcije? Pa to svakako nije ni razlog ni uzrok raspisivanja vanrednih parlamentarnih izbora. Srpska napredna stranka se nije rukovodila sopstvenim i usko stranačkim interesima kada su odlučili na glavnom odboru i na predsedništvu svoje stranke da za 16. mart budu raspisani vanredni parlamentarni izbori. Srpska napredna stranka i koalicija koju ona predvodi zapravo traži veću podršku građana za reforme koje nam predstoje, za teške odluke koje i u narednom periodu moramo donositi, i potrebno je i da parlament i vlada praktično budu u većem kapacitetu. Mi u parlamentu u zadnjih nekoliko meseci smo imali polovičnu podršku, onoliko koliko je ona bila potrebna, ali to je bila svakako tesna većina. Kada ste rekli o organizaciji Srbije i o tome da su mnogi političke stranke upravo na ovim izborima odlučile da uđu u određene saveze i da koalicijono izađu na izbore, ja tu vidim dva razloga. Prvi razlog je da se ne bi rasipali glasovi manjih stranaka, a drugi je da izbori ipak jako puno koštaju. Kada ste vi u koaliciji, na neki način se složite oko tog glavnog programa i podelite troškove. Ono što je za mene vrlo važno, i mislim da to građani Srbije vrlo dobro vide, ova vlada koja je sada u tehničkom mandatu je zaustavila finansijski kolaps Srbije 2012. godine posle 6. majskih izbora. Potpuno je jasno, i to sad već građani znaju, da je već u tom periodu, dakle u prvih 6 meseci, bilo potrošeno 80% budžeta. Promenila je imidž Srbije. Mnoge evropske zemlje i zemlje u svetu potpuno drugačije gledaju na Srbiju. Dobili smo datum za početak pregovora, potpisali smo Briselski sporazum. Došle su i određene investicije, rekla bih ne onoliko koliko smo
priželjkivali, ali su potrebne i određene promene zakona i da bi zakon o radu, zakon o privatizaciji stečaju, zakon o planiranju i izgradnju, da bi investitori i domaći i strani osjećali sigurnost kada je u pitanju ulaganje u Srbiju. Zaustavili smo nezaposlenost za nekoliko procenata, izjednačili otprilike uvoz i izvoz, tako da su to, ali još uvek nije dobro u Srbiji. Znači, životni standard je jako nizak, posla nema, mnogo problema imamo. Dakle, ekonomija je ključni faktor i na ovim izborima i mnoge stranke koje budu izlagale svoje programe u oblasti ekonomije, mislim da će to biti presudno za dobijanje glasova birača. Hvala, gospodine Vasin. Kvalifikovalo se da se stvorena loša atmosfera u državi, u društvu, u okolnostima u kojima se našla i vlada i celo društvo i da je to takođe jedan od razlog bio za odluku da se ide na prevremene, dakle, parlamentarne izbore. U kojoj meri je to bilo, po vašem mišljenju, a u kojoj ovo drugo, o čemu sam pitao i gospođu Filipovsku, pre svega kad je reč o proceni odnosa snaga na političkoj pozornici i prilika u njihovom organizaciono-akcionom, da kažemo, ustrojstvu. Pa meni isto nije namera, kao i gospodinu Aligrudiću, da ulazim u motive zašto je vladajuća većina odlučila da se ide na izbore. Ali s obzirom da je to vezano i za naše ciljeve i za naše izborne programe, ja bih ipak rekao da po našem mišljenju postoje dva razloga zašto se odlučilo da se ide na izbore. Prvi razlog je sigurno želja vladajuće koalicije, a tu prvenstveno mislim naravno na nosioce koalicije Srpsku naprednu stranku, da dobije veći manevarski prostor u realizaciji svojih ciljeva. Drugi razlog je apsolutno da funkcionisanje vlade Srbije, kako je ona funkcionisala, naročito u poslednjih nekoliko meseci, je bilo nešto što zaista se nije moglo tolerisati, čak ni od onih koji su činili tu vladu. Ja ću podsjetiti, bez neke velike ambicije da zaista procenjujem prošla vremena, ali ta vlada u poslednje vreme apsolutno nije funkcionisala. Vi ste imali činjenicu da su se pojedini ministri otvoreno sukobljavali. Imali ste činjenicu da je ta vlada one ljude koje je dovela da izvrše ekonomske reforme smenila i kroz nekoliko dana su pokrenuti čak i ideje o krivičnim postupcima koje treba voditi protiv tih reformatora koji su trebali da nose te procese. Imali ste slučajeve da jedan ministar izjavljuje da u vladi postoje ljudi koji sarađuju sa stranim zemljama protiv interesa naše države. Znači, sve je to, čini mi se, uticalo na nosioce događanja u ovoj vladi da odluče da uđu u izbore, da pokušaju da kroz nove izbore valorizuju svoju trenutnu popularnost koju niko ne spori i svoj trenutni rejting i da onda kroz rezultate izbora, kako ih oni očekuju, dobiju jednu pogodniju klimu, da ipak više sami preuzmu odgovornost za sve one ciljeve koje su pred sebe postavili. Ne može se, znači, zanemariti činjenica da dve najveće stranke, Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije u prošloj vladi su imale otvorene nesuglasice koje su manje ili više bile ponekad prikrivane, a ponekad su bile na javnoj sceni. Prema tome, što se tiče onih političkih stranaka koje su raspisale izbore, ja mogu da prihvatim da zaista neka njihova procena da im izbori mogu doneti ono što očekuju je s aspekta njih, pretpostavljam, pravilna. S aspekta Demokratske stranke koja je opozicija i s aspekta drugih opozicionih stranaka sigurno je da su izbori uvek dobrodošli. Uvek su izbori šansa da opozicione stranke pokušaju da nametnu svoj izborni program, svoje ciljeve, svoje ekonomske programe i mi ćemo pokušati kao Demokratska stranka da u narednom periodu kroz ovu kampanju to i valorizujemo i pretvorimo u neki izborni rezultat koji će pokazati da Demokratska stranka i pored svih osporavanja i pored svih negativnih kampanja kojima je bili izložili u prethodnih godini pa dana ipak opstala i ostala vrlo važan politički faktor na sceni Srbije. Zanimljivo bi bilo čuti vaše mišljenje, držim barem da je tako, kako predviđate ishod tih izbora, pre svega što se tiče pozicije opozicije. Da li će ona biti jača i snažnija nego što je u ovom periodu,
a javnost je više puta rekla da opozicija u ovom periodu u nekim fazama gotovo nije ni postojala, odnosno nije se čula. Pa dobro, to pitanje koje ste postavili je pre svega pitanje za nekog političkog analitičara, nego za mene koja sam potpredsjednica stranke, koja praktično sam ovdje u ovoj emisiji u svakoj drugoj da iznosim program svoje stranke i program koalicije. Ali ću se potruditi da odgovorim na to vaše pitanje. Probajte da budete politički analitičar. Uvijek je problem kada imate izbore u kojima građani jedne zemlje, znači u ovom slučaju građani Srbije 6. maja 2012. godine, dakle nisu dali podršku pre svega vodećoj stranci, demokratskoj stranci koja je tada vodila vladu. Demokratska stranka je imala 2% manje od koalicije koju je predvodila Srpska napredna stranka i to je bilo dovoljno da Srpska napredna stranka sa Socijalističkom partijom Srbije i ostalim strankama formira vladu i pokaže svoj program i ono što nudi, što je nudila građanima i sada i na delu. Uvijek je dobro da kakva god vlast bila ima jaku opoziciju. To je jedno opšte demokratsko pravilo. Znači, bez jake konstruktivne opozicije nema ni jake vlasti. To je uvek tako. Nismo imali, po mom mišljenju, u ovom trenutku jaku opoziciju. Imamo Demokratsku stranku Srbije koja je uvek principijalna, ima svoj jasan stav, ali u Demokratskoj stranci su, kao i u svakoj drugoj stranci, koje se mogu desiti previranja, problemi, to je nešto što nijedna stranka na političkoj sceni ne može da izbegne u svom nekom mandatu, pre ili kasnije, sa većim ili manjim trzavicama. Volela bih da se posle ovih izbora opozicija, one stranke koje budu opoziciji, budu pre svega konstruktivna opozicija, bez nekog političarenja, sa jasnim iznošenjem stavova i sa jasnom kritikom i u parlamentu i uopšte u društvu. Ja, vidjet ćemo kako će to izgledati. Nije daleko 16. mart. Da. Gospodine Martinoviću, ja bih želeo da vas zadržim na ovom pitanju, pre svega kada je reč o odnosu prema biračkom telu. I onima koji imaju, da kažem, jedan odnos prema svojim političkim favoritima. Vaša stranka je nesporno u ovom periodu na takvoj jednoj poziciji u javnosti. Međutim, zanimljiv je ipak komentar. Čini mi se da se izađe sa prikazom rezultata. Šta je ostvareno? Godinu i po dana, bit će tu i dve godine vršenja vlasti, to je period u kome se pokazuje sve što se, jeli, može, ima još pola mandata. E sada, utisak je da će se malo o tome govoriti, barem ne u najavi, nema toga, a da će se ponovo ići sa izbornim obećanjima. Šta to čini ovu našu pozornicu da se uporno nudi samo ono što će biti, na kraju se onda u sumaru nešto drugo pokazuje? Šta mislite? Pa pre svega, vlada Republike Srbije koja je formirana 2012. godine zatekla je jednu izuzetno tešku, pre svega ekonomsku i finansijsku situaciju u državi. Kao što je rekla i moja koleginica Filipovski, do maja meseca 2012. godine tadašnja vlada Republike Srbije je potrošila 80% budžeta za tu godinu. Imali smo jednu potpuno nedefinisanu politiku kada je reč o Kosovu i Metohiji i imali ste nešto o čemu sada govori i već bivši predsednik Demokratske stranke Boris Tadić, a to je da su u državi u stvari carovali tajkuni, mafijaši i da su oni bili ti koji su u stvari imali ključnu ulogu na srpskoj političkoj sceni. I Srpska napredna stranka kao vodeća stranka u novoj vladi Republike Srbije te 2012. godine zaista se suočila sa ogromnim problemima. Srbija je od 2000. godine sistematski uništavana i politički, i ekonomski, i kulturno, i na svaki drugi mogući način. I mi kao stranka priznajemo da su rezultati ove vlade mogli da budu i bolji. Ali imajući u vidu ukupan ambijent i domaći i međunarodni u kome je ova vlada
delovala, moramo da konstatujemo da je ona napravila i čitav niz dobrih rezultata. Pre svega, ova vlada je prva, dakle, vlada koja je posle 2000. godine krenula u zaista jednu žestoku i beskompromisnu borbu protiv kriminala i korupcije. Više u Srbiji nema nedodirljivih ljudi. Više u Srbiji nema ljudi koji su imuni od zakona i od pravosuđa. Dakle, pokazali smo na delu da je država jača od svakog tajkuna i od svakog kriminalca. Vlada Republike Srbije je pokazala dovoljno hrabrosti da rešava problem koji postoji na Kosovu i Metohiji, koji ova vlada nije napravila. Dakle, to je problem koji postoji decenijama i vekovima, ali je ova vlada prva koja je pokazala dovoljno političke spremnosti i hrabrosti da taj problem reši. Postignut je briselski sporazum, koji naravno nije idealan, ali garantuje minimum srpskih nacionalnih i državnih interesa na Kosovu i Metohiji, pre svega garantuje formiranje zajednice srpskih opština. I ne bih se složio sa onom vašom konstatacijom, a i sa konstatacijom gospodina Aligrudića, da Srpska napredna stranka i vlada Republike Srbije vode isključivo politiku približavanja Evropskoj uniji. Naravno, to jeste naš strateški cilj, ali ne slažem se sa gospodinom Aligrudićem da se bilo ko u Srpskoj naprednoj stranci, pa i u ovoj vladi, zaklinje u Evropsku uniju. Dakle, mi smo svesni da i u Evropskoj uniji ima mnogo problema. Ni u Evropskoj uniji ne teku med i mleko, ali smo isto tako pokazali da smo spremni da sarađujemo sa svim državama u svetu koji Srbiju doživljavaju kao prijateljsku zemlju, kao zemlju koja je ravnopravna sa svim drugima. Dakle, ne možete da me ubedite da su Ujedinjeni Arapski Emirati u Evropskoj uniji. Ne možete da mi kažete da su Kina i Rusija u Evropskoj uniji. Dakle, to su sve države sa kojima je ova vlada uspostavila veoma blisku i političku i ekonomsku saradnju, a naravno taj strateški cilj da budemo članovi Evropske unije je nešto što je odraz volje većine građana Republike Srbije. I praktično svi izbori od 2000. godine pokazuju nesumnjivo da većina građana Republike Srbije želi da Srbija bude u Evropskoj uniji. Naravno, na nama je kao stranci i na budućoj vladi Republike Srbije da učinimo sve da naš položaj i u pregovorima sa Evropskom unijom i sutra kada budemo punopravan član Evropske unije budemo zaista ravnopravna država, država čiji će se suverenitet, dostojanstvo apsolutno poštovati. Dakle, to su oni programski ciljevi sa kojima mi izlazimo na ove izbore. I samo još jednu rečenicu, nemojte mi zameriti. Kao što je rekao i predsednik naše stranke, gospodin Aleksandar Vučić, mi ćemo za ovih mesec i po dana voditi isključivo pozitivnu kampanju. Dakle, nećemo nikoga napadati. Objektivno ćemo izneti sve one rezultate koje je vlada Republike Srbije postigla. Isto tako nećemo šminkati društvenu stvarnost. Dakle, situacija je izuzetno teška, ali ćemo učiniti sve da se nakon formiranja nove skupštinske većine i nove vlade Republike Srbije ta situacija popravi. Hvala vam. Mene režija upozorava da je trenutak kada emitujemo prvi blok reklama, pa nastavljamo nakon dakle, reklama. Bez cenzure. Nastavljamo sa emisijom Bez cenzure u televiziji KTV. U Zrenjaninu smo. U studiju su naši gosti Aleksandar Martinović, član glavnog i izvršnog odbora Srpske napredne stranke, Miloš Aligrudić, potpredsednik Demokratske stranke Srbije i narodni poslanik, Dubravka Filipovska, potpredsednik Nove Srbije i narodni poslanik u Skupštini Srbije i gospodin Miroslav Vasin, član predsedništva Demokratske stranke. Gospodine Aligrudiću, evo čuli smo šta je malo čas rekao gospodin Martinović, a odnosi se pre svega na onaj deo pitanja koji se odnosi na evrointegracije i stanovišta o kojima ste vi govorili, naravno i o rezultatima koji su ostali. Izvolite. Pa da vam kažem, ja sam rekao na početku da ne bih volao da se mnogo osvrćem ni u negativnom, ni u pozitivnom smislu na mnogo toga što je rađeno. Ali zaista postoji neki nužni minimum, jer ako se na to ne osvrnem, onda ne mogu da pokažem razliku u programima i u onome što predlažemo građanima da treba učiniti, pa samo u toliko i u toj meri ću se osvrnuti. Dakle,
Istina je da i teška ekonomska situacija kao neko nasleđe može biti izuzetno teško breme onima koji pokušavaju nešto da učine. I to važi za svakoga, kogod preuzme vlast i posle nekog perioda. Međutim, ono što mi politički, kako to mi vidimo, mi osporavamo zapravo suštinsku vrednost briselskih sporazuma i dovodimo je, za razliku od gospodina Martinovića, u kontekst evropskih integracija, jer mi to tako vidimo. Odnosno, smatramo da javnost tako, putem onoga kako su mediji o svemu tom izveštavali, to takođe mogla zaključiti. Pa prema tome, u tom mom sad prvom delu, bih rekao da briselski sporazumi zapravo suštinski podrivaju ustavni poredak države, bez obzira kako mi to umili i na koji način to na kraju predstavili, a kad je reč o motivaciji, iako ja zaista ne želim da se s gospodinom Martinovićem raspravljam o onome što on iskreno misli da je motiv, to je uzaludan posao, to ne mogu da činim, a mogu reći samo šta se meni čini, dakle šta se nama nekima koji to gledamo čini, nama se čini da je motiv da se dobije što pre datum za pregovore, da se ostvare etape u procesu evropridruživanja i da je u tom cilju potpisivano ili se saglašavano je s nečim što nije u interesu države Srbije. S druge strane, svojevremeno je Laza Paču rekao, to je ovaj sad drugi deo komentara, nekadašnji davni ministar finansija da. Srbije, kada su neki kritičari nešto spočitali, kada je reč o samim finansijama i kvalitetu onoga što u tom trenutku radi, on kaže, pa znate šta, dajte mi dobru politiku, pa ću vam dati dobre finansije. Dakle, mi mislimo, i sad opet ajmo ka budućnosti, znači unatoč svemu ovome i unatoč činjenici, što ja mislim da je čak izlaznost novim iznuđenim izborima, kosovskim izborima na koji su Srbi terani, bila suviše niska da bi to bio razlog za hvalu. Ajde da promenimo, to je naš predlog, dakle to je predlog za razgovor. Ajde da promenimo čitav taj državni kurs kako idemo, pa da vidimo hoće li to neki efekat ostvariti. Ima mnogo toga što nije vezano za evrointegracije kao proces, a može se dobro napraviti i sa zemljama Evropske unije i van njih. Mi mislimo da u tom nekom domenu može biti napretka. Analizirajući šta je učinjeno do sada, mi naravno da shvatamo da neko ko ima vlast, koju je zaslužio na izborima i tumačeći svoje uspehe, jel tako, može izneti mnogo toga u prilog tome. Ali mnogo toga, nažalost, se i demantuje svakodnevnim životom i mnogo toga građani mogu demantovati sobstvenim osjećajem, odnosom prema onome što im se dešava svakog dana. Ja ne kažem da građanima možda nedostaje vere. Možda oni tu veru i imaju. Pokazale su istraživanje i prošli izbor da tu veru imaju u jednu stranku, vrlo jako, jaku stranku u ovom trenutku. Ali znate šta, vera je potrošna roba. A potrošit će se vrlo brzo onog trenutka, da li će to biti novim izborim ili kasnije između dva izborna ciklusa ili nekim sledećim, će se potrošiti onog trenutka ako nema zaista pravog rezultata za svakodnevni život ljudi. I tu će biti glavni problem. Dakle, ajde da razgovaramo na vreme o tome. Koji su strateški pravci Srbije? Da li ona u jednom klinču u kome se našla u ovom trenutku, dosta voljom našom, odnosno Srbije, jel, ne kažem, nije DSS-a, ali voljom onih koji tumače politiku Srbije, da li iz tog klinča ekonomskog, pre svega, pa i političkog na ovoj drugoj strani, kreću o Kosovu i Metohiji, možemo da izađemo na jedan drugačiji, mudriji način u svemu ovom i koji je više u saglasju sa savremenim tokovima zbivanja i odnosima, kako u Evropskoj uniji, tako i u svetu. Ja mislim da možemo i mislim da je svojevremeno kada smo kritikovali i nekadašnji režim 90. godine smatrali da nije, što bi kompjuterskim rečnikom rekli, up to date. Da to i dan danas možemo tvrditi i za sadašnje stanje stvari u Srbiji, da nismo u skladu sa vremenom i trenutkom. Dakle, ja ne bih volao da delimo sudbinu pevca koji rano kukurikne, ali mislim da će se vrlo brzo za nekoliko godina mnogo toga promeniti. Može se čak dogoditi
ne osporavajući uopšte stav gospodina Martinovića da se oni, ako se ne zaklinju, oni sami kažu, ako se ne zaklinju u Evropsku uniju, u redu, zašto ja, što bih ja to osporavao? Ja samo tumačim ono što vidim i kako mi se čini, a ako je to kako što mi se čini tačno, a bojim se da jeste, onda ne idemo dobro. Dakle, cela ideja je da mi probamo da nađemo jedan drugačiji put u svemu tome, da zadržimo preferencijale koje imamo i da ih dalje razvijemo, povlačeći poteze koji državu vuku u ćorsokak, u jednom državnom ili integrativnom smislu, a Boga mi u ekonomskom, jer nismo videli velike napretke. Ja mogu da govorim o svemu tome da je pozitivno. Bilo koje investicije, nek dođu i Arapi, nek dođe ko hoće, sve tu u redu. Znači, nemojte od mene očekivati da ja osporavam konkretne poteze koji su činjeni. Ali, znate ljudi, statistika do sada je neumitna i ona govori o ozbiljnim problemima s kojima se država suočava i mi idemo dole umesto da idemo gore. I da li je to hvala Vojislavu Koštunici ili DSS-u, svojevremeno Mlađanu Dinkiću koji je bio u koaliciji, Novoj Srbiji koja je bila u koaliciji, da svetski povoljnijim uslovima, šta god mi od toga stavili, ali činjenice da je u ono vreme kada je bila ona prva najduža vlada Vojislava Koštunice, su ekonomski pokazatelji statistika govorili o određenom napretku i određeni finansijski pokazatelji su govorili o tome da nema deficita, da se nije sledećoj vlasti koju kasnije Demokratska stranka činila, ostavili dugovi, da se nije ostavila prazna kasa i tako dalje, a da je kasnije došlo do određene erozije. Znate ljudi, ja evo neću dužiti, znam da sam možda, izvinjavam se stvarno svim. Nije pravo. Ali mi teško imamo prilike, bar DSS kao jedna distinktna stranka po ovom osnovnom pravcu razvoja, da puno toga govorim u medijima, ja se stvarno izvinjam. Ali je cela naša ideja, kako god da se izbori završa sada, ja verujem da će biti bitnih pomaka u načinu na koji ljudi gledaju na pravac razvoja Srbije i mi se zato nadamo, mi jednostavno trenutka ne strahujemo za sebe i naš rezultat izbora, mislim da će to biti, će biti izvesno napretka. I koliko taj napredak bude bio, a bit će ga, bit će više i više osnove za razgovor o ovoj glavnoj temi i posle izbora, pa ćemo vidimo koji će biti pravci i kako će se stvari razvijeti. Ako mogu, hvala, samo, hvala. Ako mi dozvolite, samo... Ali molim vas, kratko, samo želim gospodina Vasina da... Evo, ja se izvinjam mojim uvaženim kolegama, ali samo nekoliko konstatacija vezano za ovo što je rekao gospodin Aligrudić. Zaista, bez želje da budem maliciozan ili da budem grub prema gospodinu Aligrudiću... Pa nema ni razloga. Nema razloga, on je moj kolega i zajedno smo nekoliko godina radili u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Ali prosto nekoliko konstatacija. Prvo, čini mi se da se sadašnja politika Demokratske stranke Srbije razlikuje od onoga što su oni radili pre nekoliko godina. Dakle, vlada Vojislava Koštunice je potpisala, je li tako gospodine Aligrudiću, partnerstvo za mir, za koga danas tvrdite da je predvorje NATO pakta. Ne. Druga vlada Vojislava Koštunice je parafirala sporazum o stabilizaciji i pridruživanju sa Evropskom unijom, a danas ga osporavate. Tako. Mnoge sporne privatizacije, gde se vode istrage zbog sumnje da su počinjena krivična dela, su, nažalost, ili iz nekih drugih razloga se desile upravo u vreme vladavine Demokratske stranke Srbije. Dakle, kada su procesi započeti, meni se čini da vi pokušavate započeti, da izigravate antisistemsku stranku i da na neki način pokušavate da izgradite svoj imidž stranke koja misli suprotno od svih drugih, više iz dnevno-političkih razloga nego što suštinski je vaša politika takva, zato što ste od 2000. godine imali mnogo puta prilike da pokažete na delu, dakle, šta mislite i o Evropskoj uniji, šta mislite o Kosovu i Metohiji, šta mislite o NATO paktu i o saradnji sa državama van Evropske unije i tako dalje. Tako da, evo, izvinjavam se još jedan put, ali prosto utisak je moj, utisak je Srpske napredne stranke da Demokratska stranka Srbije prosto hoće da se nametne kao neko ko misli različito od svih drugih, ali da je to više u funkciji ovih izbora nego što je to njihovo iskreno političko opredeljenje. Mada moguće je da se i varam. Kratak odgovor, zahtevi još kraće. Dakle, ja zaista mislim da nema tu neke nedoslednosti kad je reč o našem odnosu prema Evropskoj uniji. I sve je istina što ste rekli.
Znači, ja ne mogu da osporim sem ovo za pojedina krivična dela, da su određeni procesi početi još i tada, pa im treba dugo da dođu u određenu završnu fazu. Ali kada je reč o promenjenom pravcu u tom smislu, on zavisi od promenjenih okolnosti. Rebus sic stantibus. Vi kao pravnik znate šta to znači. Dakle, jednostavno, nisu iste okolnosti. Bitne promene su nastupile od momenta samoproglašenja i od određene reakcije država u Evropskoj uniji. To su sve određeni faktori koji prosto četeraju čoveka da bude u skladu sa datumom i da se odnosi prema državi kao prema sopstvenom interesu. Dakle, ono što, znači, naša država je nama najveći interes. Nije interes Evropske unije. A u jednom trenutku smo se nadali, i to mogu otvoreno da kažem, zašto da ne, da bi i pridruženje Evropskoj uniji pomoglo rešenju ključnog pitanja kada reču o integritetu države. Kada se to pretvorilo u svoju suprotnost, morali su se tražiti drugi putevi. Da, mi smo, samo kažem, mi smo zato išli. A što se tiče nesistemske, pobogu, nemojte se ljutiti, ali mislim da ne može biti nesistemska stranka ona koja se zalaže za ustavni poredak i gradnju određenog sistema. Dakle, to je potpuno nevjerojatno. Hvala vam, imaćete još vremena, gospodine Ali Grudiću. Naravno i ostala gospodina. Gospodin Vasin, izvinite malo ako ste bili u prilici da doživite eventualnu zapostavljenost, ali ova replika, odnosno polemika, je imala neki svoj smisao, barem da se zaokruži. I kada se vama obraćam, onda želim da konstatujem da zaista smo mi u Srbiji sa ogromnim promenama u političkom miljeu i sa programima i sa partijama u kojima smo. Prema tome, logično je da to ima svoju evoluciju i da današnjica opredeljuje samo ono što je trenutno realnost i neka vizija budućnosti. Demokratska stranka je bila ta koja je oličavala borbu za ulazak u Evropsku uniju zajedno sa ostalim svojim koalicionim partnerima i drugim strankama demokratske opcije. To dosta dugo traje. Bila je najava da ćemo 2006. 2008. i tako dalje biti u Evropskoj uniji, ako se sećate još tamo posle oktobarske revolucije 2000. godine. Danas smo čuli od Kacina, da je Jelka Kacina, da je realno 2022. godine. E sad, ako uzmemo tu činjenicu, ako uzmemo ovo što su izborna obećanja, da li iz tog klinča možemo izaći sa onim što je bolji život za građane? Pa evo, ja bih se prvo osvrnuo na nekoliko činjenica. Sigurno je da svi mi želimo da ova izborna kampanja bude civilizovana, da bude dostojanstvena i da razmenjamo reči koje neće biti uvrede. I drago mi je što ovoj emisiji upravo to prepoznajem. Međutim, ne možemo čak akademski voditi razgovore, a da na neki način ne ukažemo i na kritike svojih političkih i da kritikujemo svoje političke suparnike. Ja bih se osvrnuo na nekoliko izrečenih stavova gospodina i kolege Martinovića, koje moram da na neki način pokušam da opovrnem. Prva je činjenica koja je rečena da su sve vlade u Republici Srbije od 2000. godine uništavale Srbiju. Mislim da je to jedna paušalna i prilično neodmerena tvrdnja, jer mnogo je nas koji smo učestvovali u tim vladama. Kad kažem nas, mislim na političke opcije i političke stranke. Drugo pitanje koje se otvara kad se nešto ovako tvrdi, kakva je šteta naneta u periodu 90. godina koju smo mi, koji smo 2000. godine došli na vlast, nasledili. Mislim da ne treba pričamo o štetama koje su ovom društvu nanošene u raznim periodima, jer onda ulazimo u duboku priču i duboku polemiku. Kad je veća šteta naneta, onda kada je današnja politička opcija, zastupujući drugčije stavove, vodila glavnu reč, ne mislim naravno na sve, nego na vodeću stranku i vodeće ljude, kada je vodila glavnu reč u politici 90-ih, ili jednu od glavnih uloga imala, ili je to period posle 2000. godine kada je bilo i loših i dobrih perioda i kada se nama, koji smo u pojedinim fazama učestvovali u vršenju vlasti i sa kolegama iz DSS-a, spočitava da smo mi svo vreme uništavali Srbiju. Borba protiv kriminala. Pa nije korektno reći da je borba protiv kriminala započeta sada. Pogledajte od 2006. 2012. godine, ko je sve u Srbiji uhapšen, ko je sve od klasičnih kriminalaca završavao u zatvorima, kako je bilo voditi borbu za ispunjenje zahteva Haškog tribunala i zato je nekorektno reći da je borba protiv kriminala započeta samo pre godinu i po dana, a pre toga nije rađeno ništa. Isto tako,
Kad se govori o učinku vlade Vojislava Koštunice, ne treba zanemariti činjenicu da su onda bili zaista odlični ekonomski pokazatelji. Kad se govori o učinku vlade Demokratske stranke, gospodina Mirka Cvetkovića, pa nemojmo zaboraviti da je ceo svet u periodu 2009-2012. Godine prošao kroz užasnu, nezapamćenu i najveću ekonomsku krizu. Nije bilo isto voditi državu onda i voditi u neka vremena koja su ipak srećnija. Kad se o tome govori, Demokratska stranka i mi prolazimo kroz jedan vrlo specifičan proces. Vrlo je nama teško se snađemo u poziciji kada su političke stranke koje su do pre samo nekoliko godina imale potpuno suprotan stav o evropskim integracijama, danas preuzimaju tu politiku, zaista došli na pijedestal ogromne podrške naroda. Veoma je teško tu se snaći. Kako da vi sada dokažete nekome da ste vi svo vreme bili dosledni u toj politici, a da sada glavni protagonisti te vaše politike su oni koji su vas sprečavali da je nekada efikasnije realizujete? To je sve nešto što je objektivnost ovog našeg sadašnjeg političkog trenutka. Ja sam veoma zadovoljan što mi iz Demokratske stranke u svo priznavanje greške koje smo pravili, mi smo to priznali i pravili smo greške, možemo da kažemo da smo na tom evropskom putu uvek bili dosledni. Uvek smo smatrali da je to vrhunski prioritet Srbije, jedini smo tu opciju uvek bezrezervno podržavali, dok su svi drugi na neki način imali u različitim periodima drugačiji stepen te podrške. Pa je nekad i Demokratska stranka Srbije podržavala taj put, pa je onda našla neka ograničenja u tome vezana za Kosovo, za kosovsko pitanje, ekonomiju, uslove Evropske unije i tako dalje. Mi smo uvek podržavali bezrezervno taj put i mi sad kažemo, odajemo priznanje Srpskoj naprednoj stranci, strankama koje su s njima u koaliciji, što su dovele Srbiju do početka evropskog puta. Smatramo da je Briselski sporazum nešto što je zaista njihovo dostignuće. Ali ne treba sada u tom dostignuću zaboravljati i sve one prethodne korake koje smo godinama pre toga gradili da bi došli do tog datuma početka pregovora. Htio bih da se zadržimo i na ovom aspektu izbornih obećanja iz nekog perioda, ne tako davnog. Gospođo Filipovski, ceneći da participirate u vlasti, ceneći da izlazite na vanredne izbore zajedno sa Srpskom naprednom strankom kao stožernoj u toj koaliciji, želeo bih da komentarišete ono što je briga velikog broja građana, prvenstveno kada se posmatra nešto što je obećano pre dve godine, o nekim velikim milijardama je bilo reč, zaista je to tako zvučalo, velikim građevinskim poduhvatima, investicijama i tako dalje, koje su obećavale neku perspektivu i veru da će se moći mladi zapošljavati, da će se sačuvati taj intelektualni kapital koji je u jednom odlivu već duži niz godina, to nije sada karakteristika ove dve godine. Prema tome, šta je ono što vas kao odgovorne političke subjekte čini recimo u ovim izborima kada izlazite pred birače, šta možete da kažete zašto to nije realizovano, jer je to evidentno uz veliko poštovanje svega onoga što je pominjeno i kad je u pitanju Kosovo i kad je u pitanju Evropska unija i tako dalje. Pa ja u ovom trenutku mogu kriminal i korupcija da izrazim zadovoljstvo zato što su građani Srbije strpljivi i prosto veruju koaliciji koju predvodi Srpska napredna stranka i ostalim strankama koje su sa njima i znaju da te milijarde o kojima vi govorite i koje svi mi priželjkujemo, ne mogu da dođu odjednom. Znači, potrebno je vreme, potreban je potpuno drugačiji ambijent, potrebno je izboriti se protiv kriminala i korupcije, potrebno je promeniti zakone, potrebno je stvoriti uslove da te milijarde dođu. Ono što mogu da kažem za ovih 18 meseci, ušlo je 2,5 puta više investicija nego u prethodnom periodu. Ja ću nabrojati samo nekoliko koje građani Srbije i svi mi znamo, ali koje nisu dovoljne da bi se životni standard povećao, da bi se mladi zaposlili, da ne bi odlazili u inostranstvo. Znači, vrlo je važno što smo spasili JAT i što je Air Srbija sada jedna kompanija koja ima budućnost. Vrlo je važno što je u Odžacima nedavno otvorena fabrika.
Vrlo je važno da što smo potpisali ugovore i kredit dobili od Kineza, od kineske vlade, vrlo povoljan za izgradnju infrastrukturnih projekata i izgradnju koridora 11. On se gradi u punom kapacitetu. Veći deo tog autoputa, koridora 11, će biti izgrađen putem koncesije. Tenderi će biti objavljeni, a jednim delom se, znači, gradi od azerbejdžanskog kredita i kineskog. Ono što mogu da kažem, da ova vlada planira i nastavak izgradnje koridora 11 upravo ovde kroz Zrenjanin, takođe koncesijom, jer se ne smemo mnogo zaduživati. Ono što pretpostavljam da mi neće izborni štab koalicije zameriti, a mogu da ekskluzivno najavim u ovoj emisiji, je dolazak Mercedesa, znači u aprilu mesecu, martu, aprilu mesecu će već biti potpisani ugovor za sklapanje ugovora i saradnje, znači Ikarbusa sa Mercedesom. Ono što je bio problem u prethodnoj vladi, to su bila zaduženja koje mi imamo, ali zaduženja od 8%. Možda je to bio taj neki trenutak kada nisu mogli krediti da se uzmu povoljni. Mi i dalje uzimamo kredite, trudimo se da ih uzimamo po samo nekoj stopi nižoj. I ono što mislim da mi ne možemo više da priuštimo sebi, i kada strani investitori dođu, mi ne možemo da dajemo 10.000 evra po radniku. To je nešto što prosto ovaj budžet i ova država više ne može da izdrži. Tako da ja očekujem da formiranje ove vlade u punom kapacitetu, znači podršku građana, upravo koaliciji koju predvodi Srpska napredna stranka i realizaciji još nekih projekata koje ćemo mi po formiranju te vlade izneti. Hvala vam, gospođo Filipovski. Ovo je trenutak kada idemo na novi blok reklama. Hvala. Bez cenzure. Nastavljamo sa emisijom Bez cenzure u studiju televizije KTV u Zrenjaninu. Naši gosti su gospodin Aleksandar Martinović, član glavnog i izvršnog odbora Srpske napredne stranke, Miloš Aligrudić, potpredsednik Demokratske stranke Srbije i narodni poslanik Skupštine Srbije, Dubravka Filipovska sa moje leve strane, potpredsednik Nove Srbije i narodni poslanik u Skupštini Srbije, i gospodin Miroslav Vasin, član predsedništva Demokratske stranke. Gospodine Martinoviću, kada govorimo o toj borbi protiv korupcije i kriminala, onda je naravno palo u oči mnogo što šta javnosti, što se desilo od otkrivanja 24 ili pokretanja istražnog postupka, 24 sporne privatizacije, kako se to naslovljava, jer de facto ne radi se samo o privatizacijama, ne, 24 slučaja. Pa evo sada je saopšteni rezultati istrage oko ubistva Slavka Ćuruvije, i po svemu sudeći dosta toga je bilo na sceni u ovom periodu. Recite, sada u ovoj izbornoj kampanji, šta se može očekivati recimo na tom planu? Imate li kakvih saznanja, prvenstveno partijskih, imajući u vidu da je pre svega vicepremijer ili prvi potpredsednik vlade najviše na tome angažovan bio, može li se desiti da u izbornoj kampanji uslede privođenja onih koji su 24 sporne privatizacije ili sporna slučaja? I šta će to značiti za rezultat u izborima? Pa, ako sam dobro razumeo vaše pitanje, pre svega hoću da kažem da Srpska napredna stranka nikoga ne hapsi, nikoga nije ni hapsila u proteklom periodu. To su radili nadležni državni organi. A što se tiče borbe protiv korupcije i kriminala, ona će naravno biti nastavljena i u narednom periodu, ali ne zbog izborne kampanje. To je zakonska obaveza vlade, to je zakonska obaveza pravosuđa da Srbija bude pravno uređena država sa što manjom stopom kriminala i korupcije. Tako da nikada nismo išli za tim da neko bude uhapšen samo zato da bi to dobilo neki medijski odjek ili da bi nam porasla popularnost u narodu. Mi zaista iskreno verujemo u to da Srbija ne može da krene napred ako je
ako političku scenu kreiraju ljudi koji su sa one strane zakona, ako političku scenu kreiraju ljudi koji su na prevaran i protivzakonit način za veoma kratko vreme stekli ogromno bogatstvo na štetu države i naroda, i naša politika u tom smislu se neće menjati ni u toku ove izborne kampanje, a pogotovo ne onda kada se izborna kampanja završi. Izborna kampanja je kratka i posle izborne kampanje nas tek očekuje pravi posao. Srpska napredna stranka očekuje da će novi saziv Narodne skupštine Republike Srbije vrlo brzo biti konstituisan, da će posle toga biti izabrana nova vlada i da ćemo nastaviti sa radom. Dakle, ono što nas zanima jeste rad i jesu rezultati. Zato smo i hteli da izborna kampanja bude kratka, da se ne iscrpljujemo previše u međusobnim političkim optužbama i borbama, da građanima Republike Srbije na jedan vrlo jasan i koncizan način izložimo šta je to što smo uradili, šta je to sa čime smo zadovoljni i šta je ono sa čime nismo zadovoljni, a pogotovo šta su nam osnovna strateška opredeljenja u narednom periodu, i u tom smislu ćemo i voditi ovu izbornu kampanju, a kada se ona završi, stranke koje budu činile vladu Republike Srbije, naravno ja očekujem da to pre svega bude Srpska napredna stranka, morat će da zaista zasuču rukave i da mnogo, mnogo rade, zato što nas očekuje u narednom periodu veoma težak posao. Morat ćemo i u narednom periodu da povlačimo neke poteze koji verovatno neće uvek biti popularni, koji neće uvek biti jednostavni i koji će verovatno biti i bolni, ali koji će dugoročno doneti dobrobit većini građana Republike Srbije i koji će nam omogućiti da popravimo veoma tešku ekonomsku i socijalnu situaciju u kojoj se danas građani nalaze. Hvala vam, gospodine Aligrudiću, i duh ove emisije, rekao bih, odiše jednim tolerantnim odnosom, jednim demokratskim dijalogom, uprkos tome što je bilo najava da će kampanja biti prljava. Gospodin Martinović je rekao, između ostalog, da je kod njih na njihovom glavnom odboru bilo kazano da su oni za pozitivnu kampanju, da neće ulaziti u takve situacije u kojima se demotiviše faktički građanin i birač da učestvuje na izborima, ali već na startu je bilo uočljivo da su se pojavile najave o nekim krivičnim prijavama. Ako ste primetili, reč je o Pajtiću, Vučeviću u Novom Sadu, Živković najavio krivičnu prijavu protiv Borisa Tadića i tako dalje. Dakle, preti se sudovima. Šta vi povodom toga imate kao komentar? Može li se zaista održati duh jednog demokratskog dijaloga i čiste kampanje koja će podstaći što veću izlaznost? Znate, ja vidim da samo u demokratskom dijalogu i u mirnoj atmosferi možemo ukrstiti argumente. I čak i kad se ne slažemo, čak i kad drugačije vidimo neke stvari, jedini način da budemo prave demokrate svi, da damo građanima priliku da zaista naprave neki svoj realan izbor, je taj da ih pustimo da u miru saslušaju što imamo da im kažemo. Ako je sastavni deo kampanje ili političkog života zloupotreba pravosuđa u političke svrhe, onda to nije dobro ni za političke stranke, ni za građane, ni za ekonomiju države, ni za neku našu perspektivu. Ja duboko verujem da naša perspektiva je evropska perspektiva, ali ne na način kako to vide druge političke stranke kroz članstvo u EU, nego kroz standardi, modele koje moramo da usvojimo, jer mi smo pre svega, to nikad ne treba smestiti s uma, mi smo članica Saveta Evrope kao najstarije panevropske organizacije koja služi zaštiti pre svega demokratskog poretka u zemljama članicama i napretka ljudskih prava. Dakle, u tom segmentu, u tom sektoru mi moramo biti veoma pažljivi. Ja zaista, opet kad kažem, hapsi se, privode se kriminalci pravdi, sve to lepo i krasno, i dobro je da ako neka politička figura ili politička stranka stoji čvrsto iza stanovišta da pravosuđe treba da nezavisno radi svoj posao i služi kao politički garant toga, to je uvek dobro.
koja god to politička stranka daje ako se to radi. Ali ne govorimo o vlasti sada, govorimo o bilo kojoj političkoj stranci. Ako se pređe ta granica i krene bilo kakva zloupotreba kroz pritisak na pravosudne organe ili tužiloštvo, to je apsolutna katastrofa. Dakle, to je nešto što ne može da ide. Na kraju krajeva mi u svetu imamo i najgore ocene kada reču o napretku Srbije kroz reforme, a reforme su ono što svakako i DSS podržava bez ostatka. Dakle, mi ne samo da podržavamo, nego ćemo i sutra dan, kada budemo u prilici da vodimo zemlju ponovo, takođe biti prijanica reformskih procesa koji su jako važni za državu Srbiju. Dakle, pravosuđe, način na koji treba obratiti pažnju na izgradnju nezavisnosti pravosuđa, za nas izuzetno značajna stvar. U jednom delu se tu čak i slažem s gospodinom Martinovićem koji je rekao, ne, nije politička stranka ta koja hapsi, daleko bilo, to ne smemo da radimo. Ali isto tako politička stranka ne sme da bude ni neko ko na bilo koji način vrši pritisak na ulogu pravosuđa u bilo kom smeru. Ja se iskreno nadam da ovi izbori i razgovori koji mi vodimo treba da posluže, i to je naša velika želja ili nada, da posluže buđenju demokratske svesti kod građana, u tom smislu do kraja buđenju, da se zaista čuje, da se otvore uši, se sasluše argumenti. Neće se svakom dopasti argument koji se iznese. Negde ima preciznosti, negde nema onome što govorimo. Ja recimo duboko verujem da pitanje opredeljenja, smera kretanja države, da li Evropska unija koja je krajnje dubiozna pojava u ovom trenutku, dubiozna u smislu sumnjiva, ili u smislu napretka, jer to je prava značenje reči dubiozno, kroz niz zemalja koje odustaju od tog puta, koje su bile potencijalni kandidati Ukrajina i Armenija, kroz one koji su bili gotovi kandidati kao što je Island potišao, kroz državu koja želi da postavi pitanje izlaska iz te Evropske unije koja je bila njen osnivač Velika Britanija, kroz dominaciju centralno-evropskih država i kreiranju više Evropske unije, ne ravnopravne u smislu članstva kao što je bilo do sada. To su glavna pitanja, jer od njih zavisi prosperitet ekonomski naše države i zavisi zaštita naših interesa. Ja sam sad ponovo vratio pitanje kroz vaše pitanje o pravosuđu na ovaj teren. Zašto? Zato što je naša bezbednost i politička bezbednost i ekonomska bezbednost i odnos prema institucijama sistema preduslov svakog napretka. Ako ćemo o tome otvoreno da pričamo i da ponudimo naše argumente građanima, kažemo, u redu je, možda to nije, možda, neki kažu da je to perspektiva, a mi kažemo da to nije perspektiva, mi kažemo perspektivu u drugoj vrsti saradnje, a ne kroz Evropsku uniju, od toga treba odustati. Mi onda otvaramo temu za razgovor. I ta tema, ako ne imamo u toku razgovora o toj temi, neprijatna spoticanja, odvlačenja na drugu stranu razgovora da bi se ponizio politički protivnik u razgovoru, onda ćemo imati ozbiljen dijalog. Pa kako se on završi? Kako građani kažu? Ali samo da znate, ti ne završeno, da izbori koji budu 16. marta, kao ni oni prošli, nisu referendum o ovom pitanju. Mi moramo da se probijamo s našim stavovim idejama da bi dokazali šta mislimo da je najbolje za ovu državu. Tog referendum, on tek treba da predstoji, jer čak i ako u parlamentu bude 2/3 stranaka koje se zalažu za članstvo Srbije u Evropskoj uniji, to ne znači da je 2/3 građana baš za to, jer vi znate koliko su mi tema danas otvorili, koliko atraktivnih stvari na različite načine ovde pokrenuto od strane svih učesnika u emisiji. Mnogo toga opredeljuje birača u datom trenutku, ali konkretno pitanje o strateškom pitanju nije nikada direktno postavljeno. Vi znate svi da statistike govore da jedva da je pola građana Srbije u ovom trenutku zaista za učlanjenje u Evropsku uniju. To se ne poklapa sa popularnošću stranaka koje se zato zalažu u parlamentu, ona je daleko veća u ovom trenutku. I mnogo više stranaka u parlamentu se zalaže za taj evropski put. Dakle, ta diskrepanca je objašnjiva. I mi se zato zalažemo, dajte da onome što je suštinski pravac razvoja Srbije, da to otvorimo. Pa da vidimo koju pravu ko nije. Da zaista ukrstimo te argumente u smislu odnosa koristi i štete. Na stranu to, da li je DSS pre 7 godina video da je korist uđe u Evropsku uniju? Verovatno smo videli. Umeđu nam se nešto promenilo sa čega vidimo, to nije dobro. Ajde to dotvaramo i da o tome razgovaramo. Da li će ovi izbori dati konačno rešenje tog pitanja? Možda neće. Ali će pokrenuti jedan snažan zamajac da o tome razgovaramo za dobrobit svih nas. Da. Hvala. Gospodine Vasin, nezaobilazna je tema. Koliko god hteli, ne hteli o tome da govorite, ali ovo što se desilo u slučaju Borisa Tadića, ja sam
svesno to nazvao slučajem, prvenstveno zbog specifične težine koju on ima u političkom životu Srbije, funkcija koje je obavljao i tako dalje, trenutka u kome povlači potez koji i te kako ima odraza na prilike ne samo u demokratskoj stranci, rekao bih u demokratskoj, u demokratski orijentisanim političkim strankama. Dakle, kako ćete vi odgovoriti tom manevru koji u ovom trenutku ne ide na ruku, barem po mišljenju dobrog dela javnosti, puno se o tome govori? Bilo bi zaista licemerno da u ovoj emisiji niste postavili ovo pitanje. I bilo bi licemerno da ja se odgovorim da to nije događaj koji zaokuplja našu pažnju. Naravno da je to krupan događaj za demokratsku stranku. U krajnjem slučaju to je krupan događaj za političku javnost Srbije, uzimajući u obzir ulogu Borisa Tadića u mlađoj istoriji Srbije, sve ono što je činio dugogodišnji predsjednički mandat i sve ono što ovaj potez može da donese. Mi u demokratskoj stranci, otvoreno ću reći, nismo očekivali da će Boris Tadić u ovom momentu povući ovaj potez. Imali smo turbulenciju pre nekoliko nedelja, kada smo se na glavnom odboru odlučivali između dve vizije politike. Jedna vizija politike koju je zastupao gospodin Tadić i njegovi saradnici je bila da politička stranka možda napreduje samo onda ako se nalazi u vlasti ili pri vlasti, a druga politička opcija je bila da u ovom momentu demokratska stranka mora biti opozicija Srpskoj naprednoj stranci, ne zbog toga što je Srpska napredna stranka nešto protiv čega mi imamo po nazivu nešto, nego protiv sistema vrednosti i stanja u društvu koje je, po našem mišljenju, nastalo u poslednjih godini po dana, protiv čega se treba boriti. Ova druga opcija je pobedila na glavnom odboru i mi smo očekivali da ćemo zajedno ući u izbornu trku. Nažalost, Boris Tadić je povukao potez koji je povukao i značajno ustala se o situaciju na političkoj sceni Srbije. Što se tiče demokratske stranke, sigurno je da bi isto tako bilo neiskreno kada bih rekao da verujemo da ovaj potez nam neće naškoditi. Ovaj potez će sigurno jedan deo birača demokratske stranke usmeriti ka novoj političkoj opciji koju nudi Boris Tadić, ali u isto vreme ne treba zaboraviti da je na prošlim izborima 2012. godine izuzetno veliku štetu demokratskoj stranci su naneli oni koji su razočarani u politiku demokratske stranke, a koji onda simbolizovao Boris Tadić, nisu izašli na izbore ili su bili oni takozvani čuveni beli listići. Prema tome mi smatramo da će značajan deo tih ljudi koji su apstinirali i tih ljudi koji su onda nazivani beli listići, sada kada vide da je demokratska stranka zauzela jasan opozicioni kurs sadašnje vlasti i političkoj stranci koja ima izuzetno velike šanse da bude i u narednom periodu dominantna, da će taj jasan opozicioni kurs toj politici vratiti deo birača koji je bio razočaran upravo u politiku demokratske stranke koja je vođena pre 2012. godine, onda kada je predsjednik bio Boris Tadić. I tu je sada stvar jedne procene da li će biti veći deo onih birača koji će nas napustiti i neće glasati za demokratsku stranku sa ovom vizijom o kojoj sam govorio sadašnjoj, ili će biti veći deo onih koji će se vratiti sa verom da je demokratska stranka se vratila nekim svojim izvornim principima i da se vratila u suštini Đinđićevskom putu koji je uvek s naše strane bio proklamovan, ali smo ponekad sa njega i skretali. Vidjet ćemo. U svakom slučaju nećemo u kampanji sigurno izgovarati ni jednu ružnu reč o Borisu Tadiću, poštujući proteklo vreme, poštujući činjenicu da je on bio neko ko je bio na čelu naše stranke, koga smo poštovali, ali u isto vreme bilo bi, opet ponavljam, licemerno da kažem da smatram da je ovo korektan politički potez, smatram da je momenat, način na koji je to urađeno, poruke koje se šalju iz okruženja Borisa Tadića u ovom momentu politički nekorektno. Da, i činjenica da je demokratska stranka u svojoj novijoj istoriji nakon obnavljanja opet po koji put postala u stvari politička stranka koja utiče na obogaćivanje političke scene Srbije utoliko što se iz nje stvaraju nove stranke, ali o tom neka govori istoričari. Samo jednu rečenicu o tome, znači, bez obzira kako se to prikazuje, mi se time ponosimo. Ako iz jedne stranke proističe toliko političkih opcija i nekih
u krajem slučaju opcija koje predstavljaju sukob mišljenja u toj stranci, onda to pokazuje demokratičnost društva koje se nalazi u toj stranci. Znači, tu nastaju ideje, u određenom momentu te ideje postanu nešto što zahteva samostalan politički put, oni izlaze iz demokratske stranke, formiraju svoju političku opciju i nama je zaista u krajnjem slučaju zadovoljstvo što politička scena Srbije ima toliko kvalitetnih stranaka i kadrova koji su proistekli iz tog demokratskog procesa u okviru demokratske stranke. I naravno nije lako, kao što neće biti po svemu sudeći ni nosiocima odgovornosti u ovom periodu, gospođo Filipovski, kada govorimo o najavama da je ovo period, bez obzira što je kratak što se tiče izborne kampanje, kratko vreme do izbora i brzo će se konstituisati vlade i tako dalje, sve su to najave, ali realno ulazimo u jedan tajming kada ta životna pitanja nisu baš u mogućnosti da se efikasno rešavaju. Ja ću samo zadržati na pitanju zakona koji su trebali prošle godine da se donesu, barem kad je reč o ovim zakonu o privatizaciji, zakonu o radu pre svega, jeli, koji je postao i na određen način kamen spoticanja u jednom trenutku. Kazano je da će do maltene izbora, odnosno u martu biti usvojen zakon o radu. Sada već znamo da je to omeđen rok 1. juni, ali to je veliko pitanje da li će to biti realno tada ulazimo u leto. Kako komentarišete funkcionisanje sistema u datim uslovima kada je izborna kampanja, kada su izbori na sceni? Pa svakako da je ovo sada tehnička vlada. Znači da vlada ne može da radi u punom kapacitetu, da... Da, to je jasno. To je potpuno jasno. Parlament takođe. Međutim, ja smatram da to u ovom trenutku ne može da zaustavi život u Srbiji. Ne može da zaustavi rad institucija koje moraju da obavljaju svoj posao. Dakle, parlament tačno ne donosi zakone, ali su mnogi zakoni već u parlamentu i verujem da će se i kao taj zakon o radu i zakon o privatizaciji i stečaju i zakon o planiranju i izgradnji i mnogi važni zakoni biti usvojeni u tom prvom periodu odmah po konstituisanju vlade. Sva je procena da će se, znači mi od 16. marta imamo 30 dana zakonski rok za konstituisanje parlamenta i vrlo brzo će se konstituisati vlada i gospodin Vučić je i najavio da će to negde biti oko 1. maja. Parlament će odmah početi da radi. Za tako važne zakone o kojima govorite i koji su stvarno, kao što ste i sami rekli, kao što smo i svi bili svedoci zajedno sa građanima Srbije, izazvali mnoge kontroverze i nedorečene stvari, potrebna je velika podrška u parlamentu. Važne sistemske zakone ne možete po meni donositi sa većinom koju imate od 51%. Vrlo je važno da za te ključne sistemske zakone imamo konsenzus i imamo veću podršku parlamentarnih stranaka. Kad to kažem, onda mislim i na usklađivanje zakona sa Evropskom unijom ili kao što je bio slučaj za Briselski sporazum. To je upravo to što mi tražimo od građana Srbije, znači tražimo da nam daju punu podršku, da prosto možemo u punom kapacitetu da radimo i donosimo odluke i stvaramo bolje uslove za život. Gospodine Martinoviću, ako je situacija u demokratskoj stranci tako kako smo malo čas imali priliku da čujemo i znamo konačno iz javnog života, onda bih vas pitao samo šta znači recimo ono što je bio neki pokušaj u Srpskoj naprednoj stranci, što je bio recimo pokušaj ministra Radulovića da nanese, da kažemo, političku štetu i Srpskoj naprednoj stranci i vicepremijeru, odnosno prvom potpredsedniku vlade Srbije. Pokušaj koji je imao jedan od vaših uglednika, jeli, Vladimir Cvijan, ostali ste stabilni, jednoglasni na glavnom odboru, odnosno na skupu, gde je preko 3000 ljudi odgovornih u Srpskoj naprednoj stranci dalo ponovo glas Aleksandru Vučiću. Je li to na sceni ono što se šuška i kazuje o nekom diktatorskom odnosu u partiji? Može li ako toga ima nešto da se desi na državnom planu? Evo jedno pitanje za pred kraj. Moram da priznam da su vam pitanja pomalo misteriozna. Pre svega nema apsolutno govora o bilo kakvoj diktaturi u Srbiji. Srbija je
demokratska država u kojoj institucije funkcionišu u skladu sa ustavom i pravnim poretkom. Ja lično sam ponosan zbog toga što je Aleksandar Vučić dobio zaista bezrezervnu podršku na trećoj skupštini Srpske napredne stranke, zato što je pokazao ličnu hrabrost i odlučnost da se suoči sa problemima sa kojima niko do sada nije hteo da se suoči. Ponosan sam na činjenicu da je Srpska napredna stranka ostala i da će ostati jedinstvena. A što se tiče pokušaja pojedinih bivših funkcionera Srpske napredne stranke, radilo se jednostavno o tome da su pojedini tajkuni u strahu od države, u strahu od pravde, pokušali da destabilizuju Srpsku naprednu stranku, i to se ispostavilo preko potpuno pogrešnog čoveka. Dakle, nije u pitanju ministar Radulović, bivši ministar Radulović koji... Da, reč je o Vladimiru Cvijanu. Da, dakle, Radulović nikada nije bio član Srpske napredne stranke, reč je o Vladimiru Cvijanu koji je pokušao da sebe u javnosti promoviše kao protiv kandidata Aleksandru Vučiću na izbornoj skupštini Srpske napredne stranke, ali ispostavilo se da iza Vladimira Cvijana ne stoji ni jedan opštinski odbor Srpske napredne stranke i da iza Vladimira Cvijana stoji isključivo Miroslav Mišković. To se završilo potpunim fijaskom i debaklom i Cvijana i Miškovića, i Skupština Srpske napredne stranke je jednoglasno izabrala Aleksandra Vučića na funkciju predsednika Srpske napredne stranke i dala mu pun legitimitet da i dalje nastavi sa borbom protiv kriminala i korupcije, da i dalje nastavi sa jednim zaista samopregornim radom na tome da Srbija bude mnogo uređenija i mnogo bolje mesto za život nego što je to do sada bio slučaj. Ono što naravno svi mi koji smo u Srpskoj naprednoj stranci očekujemo, to je da će nam ovi izbori omogućiti da Aleksandar Vučić postane predsednik Vlade Republike Srbije. On to apsolutno zaslužuje i zbog svoje lične hrabrosti i zbog rezultata koje je pokazao u proteklom periodu, kao i zbog činjenice da je predsednik zaista ubedljivo najveće stranke u Srbiji, i mislimo da je zaista krajnje vreme da stranka koja je u državi najjača preuzme i najveći deo odgovornosti za vođenje ove države, i na kraju krajeva ovi izbori tome i služe. Dakle, da proverimo koliki nam je zaista legitimitet i kolika nam je zaista popularnost u narodu. Ako narod kaže da Srpska napredna stranka treba da bude okosnica nove vlade Republike Srbije, i ako narod kaže da Aleksandar Vučić treba da bude novi premijer vlade Republike Srbije, onda to zaista tako treba i da bude. Hvala vam puno. Idemo sa poslednjim blokom reklama, a iza toga smo u završnici emisije. Bez cenzure. U završnici smo emisije Bez cenzure, u kojoj smo govorili o predstojećim parlamentarnim izborima u Srbiji, u kojoj su nam gosti s moje desne strane gospodin Aleksandar Martinović, član glavnog i izvršnog odbora Srpske napredne stranke, gospodin Miloš Aligrudić, potpredsednik Demokratske stranke Srbije i narodni poslanik, gospođa Dubravka Filipovski sa moje leve strane, potpredsednik Nove Srbije i narodni poslanik u Skupštini Srbije, i gospodin Miroslav Vasin, član predsedništva Demokratske stranke. Mi smo, kao što rekao u završnici, bih želeo pre poruke, samo ukratko, ako biste prokomentarisali, gospodine Aligrudiću, jedno pitanje koje izvire iz dosadašnjeg razgovora, odnosi se na sledeće. U Srbiji se često kritikovao kult ličnosti. Imamo li mi to na političkoj pozornici kada se radi o stranačkom organizovanju, kult autoriteta koji su, tako reći, neprikosnoveni u svojim strankama? Kakav utisak imate oko toga? Ne moramo ulaziti u neku veliku elaboraciju. Šta mislite o tome? Da kažem, ja nisam preterano opterećen tim pitanjem. Mislim da to nije ni ključno za našu debatu. Ono što mi previđamo, jer smo u suštini mlada demokratija,
to je da u mnogim zemljama zapadne Evrope, ako su one, a ja i lično mislim da one jesu na neki način zemlje od ugleda po ustrojstvu demokratskog političkog sistema, uzimo Italiju, uzimo Španiju, uzimo čak i Francusku i neke druge države, u kojima u pojedinim političkim partijama lideri tih partija više godina bivaju reizabrani na svoje pozicije, po 15-20 godina, znači, to ništa. Dobro, znači, tako da, ne mislim, to ne zaslužuje. Ne bih ja to komentarisao. Da. Meni su politike, ono što se zaista nudi da se uradi za Srbiju, bitnije od toga da li će neko biti predsjednik vlade ili će neko biti predsjednik svoje stranke jedno, dva put, tri put, pet put ili će se četiri puta promeniti. Jeste ovde intencija bila samo zbog toga što govorimo o demokratizaciji, ja zaista ne želim o demokratiji da i tako znači, dalje. Meni je lični rakurs ovde stran i ja to stvarno u nekoj posebnoj emisiji i zaista, kao tema bi mogli da govorimo. Ja vas molim za kraj, evo, kada smo već sa vama u odjavi, izbornu poruku, vašu ličnu, stranke vaše, i na taj način da privedemo kraju vaše gostovanje. Ja mislim da je sticajem okolnosti sada prvi put prilika za građane nešto jasnije nego što je to bio ranije slučaj, da mogu da izaberu alternativu u strateškom putu Srbije. I mislim, svaka čast naravno svima drugima, ali mislim da je Demokratska stranka Srbije stranka koja na ovim izborima pruža tu realnu alternativu. Kroz mogućnost da se građani opredele za slobodnu, ekonomski i politički slobodnu, otvorenu u ekonomskom smislu i političkom Srbiju, kroz političku neutralnost, koja nije naša izmišljotina, to je prosto jedna pozicija koje pojedine države, čak i koje su u Evropi, dugo zauzimaju sa drugačijim ekonomskom pozadinom, ali Srbija tu ne da nije izgubljena, nego se mi nalazimo čak i u dobrom geopolitičkom okruženju za takav položaj. Dokaz tome je jedan vrlo sličan položaj tome koje je nekada i bivša Jugoslavija SFRJ imala, ali pod potpuno drugačijim okolnostima u drugom okruženju. Ali to su, dakle, moguće stvari, prilike da građani, znači to nije referendum o tome, daleko od toga, mi se za referendum o tom pitanju da li u EU ili ne zalažemo i mi ćemo ga i posle izbora predlagati, ali je prilika da sada i kroz političku kampanju u izborima građani Srbije imaju pravo na svoj glas i o ovom prethodnom pitanju i tom strateškom pitanju Srbije, gde bi se odlučili za jedan drugačiji model razvoja Srbije koji može doneti snažan ekonomski prosperitet. I kroz tu jednu različitost u odnosu na druge stranke, evo sad se daje prilika da to i uradimo. Ja sam duboko uveren da će Demokratska stranka Srbije u tom smislu napraviti napredak na ovim izborima i da će taj napredak poslužiti kvalitetnijem dijalogu o suštinskoj stvari u periodu koji sledi. Hvala vam što ste bili večera sa nama. Gospodine Martinoviću, izvolite. Za odjavu poruku vašim biračima, građanima Srbije. Pa mislim da je još uvek rano za neke završne predizborne poruke, izborna kampanja faktički još uvek nije u punom smislu ni počela. Pa dajte im poruku za izbornu kampanju. Pa poruka je vrlo jednostavna. Dakle, mi tražimo od građana Republike Srbije da podrže politiku koju je Srpska napredna stranka vodila i do sada. Dakle, da nam omoguće da i u narednom periodu nastavimo sa krupnim društvenim, političkim i ekonomskim reformama, da naše društvo definitivno oslobodimo od kriminala i korupcije i da našoj deci omogućimo da žive mnogo bezbrižnim i lepšim životom nego što su živeli do sada. Da bi se u tome uspelo, bit će potrebno mnogo truda, mnogo rada, mnogo odricanja i Srpska napredna stranka upravo zbog toga i traži podršku građana Republike Srbije, većine građana Republike Srbije, zato što nas očekuju potezi koji se tiču interesa svih ljudi koji žive u ovoj zemlji i ako na ovim izborima pokažemo da smo stranka koja ima najveći politički legitimitet, onda nam to daje i pravo da budemo ključna stranka u novoj vladi Republike Srbije i da preduzmemo sve one korake na koje smo se obavezali prema građanima Republike Srbije i 2012. i ove 2014. godine, a to je da im popravimo pre svega ekonomski i socijalni položaj, da omogućimo
da se u Srbiji rađa više dece nego što se rađalo do sada i da zaustavimo ono o čemu ste i vi pričali, a to je odlazak mladih, pametnih i školovanih ljudi iz Srbije, da im omogućimo da u Srbiji žive i rade i da u Srbiji formiraju svoje porodice. To su teški zadaci, to su teški ciljevi, ali Srpska napredna stranka ima dovoljno snage da te ciljeve ispuni. Hvala vam puno, gospođo Filipovski, izvolite. Pa, naša koalicija je predala listu, ona je pod rednim brojem 1. Naša poruka sa liste je budućnost u koju verujemo. Ja pozivam sve građane da nas podrže, da veruju u budućnost koju mi zajedno sa njima želimo da stvorimo, da sa puno nade podrže upravo našu koaliciju na ovim izborima, zato što mi tražimo mandat da nastavimo sa započetim reformama, da nastavimo sa borbom protiv korupcije i kriminala i da stvorimo pre svega bolje ekonomske uslove za život svih ljudi. Hvala vam puno. Gospodine Vasin, pre nego što date svoju poruku, samo ću vas pitati, ceneći da ste vi predsednik pokrajinskog odbora Demokratske stranke, može li se desiti posle 16. marta tokom ove godine da se raspišu i vanredni izbori za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine? Vanredni izbori za Skupštinu autonomne pokrajine Vojvodine mogu biti raspisani samo onda kada 61 poslanik u Skupštini tome odluči i drugi put ne postoji. Dobro, poruka za kraj. Demokratska stranka želi da građane Srbije uveri da je nakon jednog perioda turbulencija ponovo se vratila na svoj stari put, da nju ponovo čine ljudi koji su privrženi principima Zorana Đinđića i da to ubeđenje građana proizvede veru u naš ekonomski program, u naš program reformi koji smo prikazali i pokazat ćemo građanima Srbije, koji se u potpunosti razlikuje od reformi koje sprovodi Srpska napredna stranka i njena koalicija. I upravo kada govorimo o tome da želimo da budemo neko ko je nasuprot Srpske napredne stranke i njenih poteza, ne mislimo na Srpsku naprednu stranku i ljude u njoj, nego jednostavno imamo dva sistema vrednosti koja se sudaraju i mi želimo da budemo, da na ovim izborima pobedimo i da nametnemo naš program reformi, odnosno ako pobede koncept reformi koji nudi Srpska napredna stranka, želimo da budemo snažna opozicija i želimo da budemo na čelu opozicijalnih snaga u Srbiji koji će se boriti za onaj program koji mi zastupamo. Hvala vam puno. Poštovani gledaoci, evo, ovo je bilo još jedno izdanje emisije Bez cenzure. Možda atipično u odnosu na neke druge emisije u izbornim kampanjama. Toliko što je provejavao duh tolerancije i jedan uljudan razgovor, dijalog čak i o razlikama koje postoje. Ako vam je to bilo zanimljivo, onda pratite i u buduće šta predstavnici političke scene u Srbiji poručuju u susret 16. martu, a tog dana izađite u što većem broju. Treba Srbija da se vrati demokratskim izborima, treba da se što veći broj pojavi na glasačkim mestima i procenjujte, na osnovu toga dajte i svoj glas, zaokružite one za koje smatrate da su vas ubedili u vrednosti koje poručuju. Hvala na pažnji, prijatno i laku noć. Bez cenzure.